Pozdrav Srbi, šta ima? Ja sam Serbian Freddy. Danas opet igramo GTA 3. Dakle, ja pretpostavljam da ću uživati igrajući ovaj serijal. GTA 3 je baš dobra igra. Predrag je pobednik sa nevjerojatnim vremenom. Ej, slušajte, opa truba style! Ule i ove likove. Lepo što sam primetio to skretanje. Opa, opa. O, joga, jandere. Popravili su most ka Shoreside Willu. Ja sam ser... Donald, Telefondžija i još neki šefovi su ostali preskočeni. Zato, to je mala tragedija, međutim nije previše strašno, zato što sam... Ja sam tam Freddy Kane! Dobar dan, ljudi! Dobar dan! I te kako! Nakon 4 godine vratio sam se u GTA 3. Ja sam zadivljen time koliko ljudi aktivno želelo, uglavnom dece, da snimim ovo sranje po 15. put. Zapravo 16. put, ako računamo kako noob igra GTA San Andreas. O, Isuse, zaboravio sam da mišem mrdam ovo. Koji je plan? Dakle, morat ćemo da obavimo par zadnjih misija koje sam preskočio, jer sam želeo da završim svojim igrom konačno do kraja. Tad sam bio mnogo manje profesionalan youtuber, sad snimam sve epizode GTA San Andreas bez problema. Ajde da vidimo. Može li da se skloni čovjek uz imani, jer ja uopšte imam oružje? Yo, this is D.I. of the Red Jacks. I got a problem. They trying to play me. These young punks, they come onto the streets and they got nothing but guns and spank on their minds. Nines is their tag and purple is their flag. Bukvalno je jedan staj ispred telefona. Ok, Heaven, uzi selected when entering the vehicle. Oh, fuck. Kako se gleda levo i desno? Na koju? I je li isto San Andreasu? Ne znam, ali problem je u tome što nemamo uzi, tako da moramo da nađemo mesto gde možemo da... Ipak nećemo moći. I gde sad vi čita Gardens koji moji? Je li ovo taj lik? Mogu li oni ili ne? Vičita Gardens, gde je pa sad Vičita Gardens, pobogu? Da nije ovamo? Bre, nisam vidio indikator, tako je mali, jao. I imam sad 2 minuta. Oh, shit. Da li ja idem uopšte pravim smerom, jer sumnjam. Ovo je gadno mesto, ovaj kombi proklet. Neugodno mi je, ne mogu da mrdam kameru kon San Andreasu, Ovamo se izlazi na aerodrom, ajmo tamo. Čekaj, ali odakle mi uzi koji nismo trebali da idemo ovim smerom. I sada gorim, fuck, beži. Ali hej, bar sam živ. Šo, Jesus Christ, ne može čovek ni... Mrtav sam, jel da? Misija propala jer sam potrošen. Nešto što bi rekao sa 12 godina. Ili 13, sve jedno. Ja sam skinuo istu verziju Krekonu koju sam koristio i pre 4-5 godina. I ima ovog čudnog skina za kog sam se stvarno navikao da mislim da je klad jako nije i jako nema brkove. Znači, zato sam se kompletno zbunio čim sam ga video GTA San Andreas i nisam mogao ga prepoznam. Prvi put kad sam igrao ovamo u Let's Play u serijalu, već se vidi da ga prepoznam. Brate, ovi sound efektovi su mi mnogo falili. Remember, only Uzi kills count. Now this is how you do a drama! CJ! Zašto? Ja. Jao, već vidimo kakve sam muke spao, čim sam odlučio da snimam ovo opet. Polako, imam zapravo dosta vremena, tako da mogao bih da konstantno menjam vozilo. Ali već imam toliko problema!
ipak nemam. Okej, okay, moramo da nađemo nešto novo, brzo. Beži! Aaaa! Jesus Christ. Šta da uzmemo sad? Morat ćemo ovog senika. Dobro, imamo 12 i mislim da imamo taman dosta vremena. Shit, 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 shit! Ne, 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 skok! Ne! Živ sam, dobro je. O, evo ovo sranje za vant level, super. Ali imamo još 7 sekundi. Fuck! Morat ću da uradim sve što je u moje moći! Fuck! Crkli! O ne, dve zvezde, gotov sam, opet. Tasa ko mene stvarno morao kupiti 4 kombija. I još me 2 pregazila. No! Pa ne... Finalni! Nemoj da me zezaš! Beži, beži, beži! Sad moram se vratim kući da se imam... Gospodi, Bože! Uspeo sam! Nema cutscena, nema ničeg specijalnog. Samo mission passed. I gotovo, završio sam. Pa, šta, mora se, mora se. Idemo na sledeću misiju. Jedna stvar koju sam se sad setio, ovo mi je prvi video koji snimam na mom novom laptopu koji zapravo ima gamersku konfiguraciju i zovem ga Lord. I vidim da dobro koristim tu jaku konfiguraciju za svoj kanal. I ja po naslovu mogu da zaključim o čemu se radi. Najebali smo. U redu, nalazi se u ovom ulazu u zgradu, evo ga. Oh, fuck. Toys in the hood. Da li su mogli da iskomplikuju više stvar? Samo treba da... Ok, ovo trenutno ne deluje teško, samo što imamo malo ograničenu municiju. I nemamo vremena, što je isto olakšavajuće. Nadam se da me neće pucati ljudi ovde, lol. Fuck, jedan je ispod, njega ćemo kasnije, moramo da nastavimo novog drugog. Da me zezaš da je ovaj na donji put. Polako, ima li način da siđemo? Oh, fuck. Ne! Čim pipne miš, ono skrene, to mi je neugodno. Bonk! Da li sam ja bolestan? Da li sam ja kompletno bolestan? Da li sam ja to... Odustajem, nemam dovoljno bagija! E sad nemam dovoljno bagija. Dobro, imamo i drugi. Evo ga. Ups. Misija pređena. Zašto nema onog veselog? Ispostavlja se da nisam skinuo istu verziju jer ovde ima radija. Imamo još misije za crvenog telefondžiju. Oh no. O, ne, izgleda da moramo da nađemo neki auto i da ga odvezemo u neku garažicu i... 5 minuta. Dobro onda. A, ispred njegove zgrade je, okej, okej. Da vidim. Au!
Neće biti lepo ako se ovo raznese. Ja sam skrenuo ovde u neku šumu i nemam pojma gde sam. Nešto mi je sumnjivo ovaj tajmer, da ne treba da odem u Stalton. Well, fuck, moramo u Stalton nekako da dođemo. Pod uslovom da me ova kamera ne zajebe žešće. Okej, okay, jedna bandera i pukao sam. Divno. Vraćamo se u Stalton posle onih silnih godina. Da, po save file-ovima možete da zaključite da ih je... Da, 4 godine nisam radio ovo. Da se stvarno nalazi čak u Portlandu. Svejedno je dobra misija, I guess. Samo da ne naletim na neke mangupe poput ovih iz kineske četvrti. Evo, fali mi ovaj ogromni put. To je naše mesto. Get the car repair, dao zašto? O, našao sam ga konak, dobre. No damage, mora sad da vozim skroz natrag. Ljudi, nemojte molim vas da igrate ovu igru, ovo je previše outdated, ne možete da podnesete kvalitet ovog čuda. Gledajte moj let's play kako se ja mučim, M je skraćeno, M je zabavno. Može? Pa naravno da može. Da napravim sad korelaciju sa mojom prethodnom GTA San Andreas epizodom. Pa realno srećen sam. Jako ne zvučim tako. Misija pređena. Fali onaj džingl, morat ću da ga dodam u editu. I ovaj telefondžija ima još misija za nas. Ovaj pako i dalje nije blizu rešenja. Okej, ovo mora da mu je poslednja misija. Ne znam da sam ranije radio jednu kod njega, ali mi smo sad uradili 3, 4 je valjda zadnja, po mogućnosti 5, hajde da vidimo. Yo, a Federal Reserve flight just smashed down at Francis International. There's platinum all over the strip. Get a car and snatch up as much as you can. You can drop the bling off at one of my garages. This platinum is mad heavy and it'll slow your wheels down some. So make regular drop-offs at the garage. Ok, mi znači treba da pokupimo platinu kod aerodroma i da stavimo u neku garažu. I moramo da balansiramo, inače će biti fr... Tajmer! Treba da se kupim 30 njih. Dobro. Šta je uopšte bulion? Verujem da je platina samo... metaforično ime, ako je neka droga, zadavit ću se. Šta je ona na putu tamo? O, platina je ovde! Koliko sam platine pokupio? Mislim da je vreme da odem u jednu ti garažu. Ovo je veoma blizu. Znači problem je u kočenju, okej, to će biti zabavno. 14, za malo 15. Okej, morat ću da brojim sledeći put, ali realno i ne moram jer imam dosta vremena. Volim kako samo ležerno platina stoji po gradu i niko ne pita ništa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Gotovo, idemo da rešimo stvar. E, hvala kome god je stavio ove branike ovde, inače bi pao prvi put. I ovde ima branika, baš žele da se postaraju da pređemo u misiju. Misija pređena. POG! Izgleda da nikad nisam ni prešao ovu misiju, tako da ćemo morati sad da pređemo aman baš sve telefondžine misije, rano. Pa ovo je ispred moje zgrade. Hello. Okej. Da li stvarno treba da idem u ovom smeru? Oh, stani, je li to onaj putić dole? I evo me.
Begajte od mene! To je bilo glupo. Čekaj malo. Rekao palica samo, dobro, onda probat ću. Kako ovo uopšte treba da uradim? Kako? Downhill. O ne, kurac. Ovo je tako scary, pomogu. Ah! Evo njega više. A ovo mi golim jedna i šta radim. Neke mi se dižu, to je problem. Downhill, triple kill. Ovo što mi zatim. Reši, o ne. Može pomoć, kolega? Hello there! Ovo je stvarno neugodno za gledati. E da, imam sad health-e, tako da neće biti uopšte problem, ali već su mi skinuli trećinu, tako da i to je problem. Ne bandera! Ne la... Fucking bandera, ljudi. To nije bandera, to je klupa! Ja poludao sam načisto. Oh, Jesus Christ, šta gledaš u njega? Izveo bi ono što obično radim kad radim ovo, ali ne smijem, majke mi. Zašto su i dalje sva šestorica živi? Ja si sam mrtav pičko. Ju, ja sam ga nazvao pičko ko neki gaster, ja sam pulo. Oh. Ovo je bilo intens. I konačno smo završili sve misije sa crvenim telefonđijom. Ostaje nam još samo misije od Ronalda, pa je McDonald Trump lova. Šta je ovo sad? A šta ako neću? Ah, evo nas u staroj garaži. O, ovdje imam Patriotu. Odlično, njega ćemo koristiti za finalne misije. Ta snaga. Koliko je maglovito. Svratit ću amunaciju da kupim oružje za kraj. Ovo je tako klimatično. Nadam se da će se isplatiti. Evo nas ispred Pajne zgrade. Oh yeah. Ovo je potencijalno posljednja misija koju mogu da uradim. Pa, šta da se kaže, kreni. You are proving to be a safe investment. A rare thing in these days of falsehood. My oriental friend will need an escort when he takes my latest acquisition to be authenticated. I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed. Pitam se šta ovo može biti. A sećam se ovoga. I zašto se ovde krije oružje? Anyways, mislim da imamo savršeno vozilo za taj posao. Tako da treba da pratimo ovo, onaj tank do Shoreside Vale-a. Bar ja mislim da je tamo. I šta da se kaže. U redu, krećete. Let's go, XA! Ja sam retard. Tako je, grupa seks. Ne, to mora da su oni. Mrš. O ne. Ovo su definitivno oni. Plank. Nećete vi da pikpete grupu seks. Te ide ovaj kombi do đavola. Trebao je do sad skrene ka Vale-u, ali ono ne. Implodirajte, ali ne u njega. Zašto? Ja već ne imam uzi. Šta se o namo dešava? Suicid! Dobro, on je krenuo da bega, ali mi nemamo oružje, a i problemu smo izgleda. Da li će možda sam uspjeti da dođe tamo? Sumnje mi je mi je damage praktično maksimalan. Tako da rip. Če se vrnem? Okej, hopefully ništa se neće desiti posebno u tu nevu. Napustili smo teritoriju onih cigana. Srećan to je preživeo. Pa... Možda će samo naglo da se spawnuju čim ovaj... Znao sam! Kako se zoomira? Mislim da smo uspjeli sad. Dobro, još malo napred. Kako sam ga odbio, brate, to je bilo irski. O ne, vratili se. Ostavite grupu seks na miru! You will not... Okej, moj predlog je da sad ostanemo ovdje.
Jer ako ja ne budem išao tamo, grupa Sex je stigla uspešno. I fucking did it. Svaka čast, ali to nije bilo sve od Donalda. Izuzetno. Baš je prikladno što za finale imamo 7 misija. Mislim da ni u jednoj epizodi nisam uradio toliko misija. I u San Andreasu i ovde. Ti koji, o bogo. A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value. SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package. Get over there, pick up the van, and act as a decoy. Keep them busy, he should make good his escape. Nemoj da me zezaš, da mora sad da se vratim opet u Shoreside Ville, da uzmem onaj kamion i da budem decoy. Zašto policija onamo neugodno stoji? Morat ćemo da rizikujemo i da krenemo. U redu. Treba da budem decoy. Na neko vreme, pretpostavljam. What the fuck? Mislim da ako vam planiram da preživim, moram da odem da se krijem u tunel vijetnoski. Tek sad sam vidio da na ovim kutijama labu piše loot. Nazovite me debilom što sam upravo izletao ovde. Da li postoji neko sigurno mesto? Pa nemam pojma, jer ne vidim tankove i ovde ako ima 6 zvezdica, a misija traje još minut. Tako da, vratit ću se ja u tunel i to je to. 26 sekundi, ajde Servo Freddy, ako budeš ovo prešao, onda si kompletno gotov sa GTA 3. Ajde Freddy. Deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, dva i jedan. I Donald i dalje nije gotov. A šta sam trebao očekivati? Ali, što sam trebao očekivati? Dosta je bilo, da vidimo. Nemoj da zezaš. Lep aviončić, ali... Gotovo je. Ronald Paja McDonald je odjednom nestao. Grupo Sex s Bogom. Grupo Sex zdravo. E, tako se uništava dramatičan rastanak od grupe Sex. Hajde da odgledamo stats. Prešli smo 59 od 73 misija. Nemam pojma šta se desilo s tih 14 nepoznatih misijica, ali ja sam završio sve što sam mogao. Ja mislim da nisam puno misija izgubio dok sam prelazio ovako pre 4 godine. I prosto ne znam šta mogu da kažem. To je to. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Ne zaboravite da lajkujete, komentarišete, subscribeujete i vidimo se u nekom drugom pametnijem serijalu. Doviđenja!